svakako očekujem da teška utakmica, očekujem da publika dođe u to veći broj da nas podrži, da ostvarimo svoje ciljeve. Cilj je jasan pobeda, verujem ovaj momak i stručni štab, mislim da ako pristup bude pravi, da bodovi neće izostati. Očekujem pobedu svakako i to je to. U seriji smo dobrih rezultata, moramo to da nastavimo i to je to.